Dobro večer draga publiko, ja sam Gliša, od Džidže ne znam ništa. Na večerašnjem freestyle battlu s moje desne strane nalazi se Baka Kata, yo, i sa moje leve strane nalazi se Deda Žile, Džigi Bugula. Ajmo molim vas jedan aplauz za njih. Ko će prvi? Ja, Baka ide prva, Bako možeš da počneš. Ja sam baba, ti si deda, ja sam glavna, ti si bedan. Varim sprava, ti me gledaš, hoćeš cim, ali ne dam, jer si ćelav, kosa seda, koža bleda, kita smežurana cela, listu sam se nekad pela, sranje. Tvoje reči su mi nebitne, za tebe sam ja Eminem, ajde sad odjebi bre i jebi se. Sada je Deka na potezu, Deka možeš da kreneš. Ja, slušaj vam. Kažeš kita smežurana, tvoja pita s pečurkama je nešto najgore što sam jeo ovih dana. I sisa ti je slana i cela si naborana, pa se onda pitaš baba kao zašto spavaš sama. Trebao sam onomad da te ostavim bez povoda, ti si spodoba, glava ti je kao komoda. Ajmo jedan veliki aplauz za večerašnje freestylere. Pitaćemo Timbeta ko je pobednik. Vidim Timbeta trči uz brdo, njegovo telo potpuno je tvrdo. Timbe,